Ispoštovao malo, eto, znam da ste vi sposobni, dobili ste sada za vaš praznik sve, imao si rođendan, znam da nećeš u ničemu da oskudevaš. Nas često nešto vataju ono kao da smo neki oponenti, da smo neki, da se nešto kosimo, ja tebe komentarišem, ti mene tamo posla, ti si dečko kakav si. Mi te gledamo tako 8 mjeseci, ne menjaš se, držiš taj kurs ono na 30 čvorova, nit pojačavaš, ni oduzimaš. Takav si u vezi, takav si među nama, takav si za stolom. Ako ima svoju podršku i ove, ako narod te tako prihvatio, u redu, njima to treba da bude problem. Nama ne treba ovdje da bude problem, jer 100 puta smo probali da ti izbacimo iz takta i ovo, i ono, znaš koliko je ružnih stvari bilo, da je Vlada bio jedan od najžešćih kritičara i tebe i tvoje veze. Zato sad si rekao. I ja sam se u mnogome čemu složio, u mnogo čemu i ono sam gledao, ajde, to je reality, ovdje je sada tako. Nadam se da imaš iskrene namere prema Rijaldi, iako moje mišljenje da ti nisi ono, da ona kaže you are my man, ono baš over top, ali u životu, znaš kako, svi se dopunjuju. Možeš ti na posljedku da pokažeš njoj nešto u realnom životu što mi ovdje nikada nismo ni vidjeli, niti možemo da vidimo. Nisu uslovi takve situacije, ali ovdje igramo igrici i blebećemo i totalno drugačiji život. Napoje realni život kad krenu svakakva iskušenja i kad krene pravi život koji traži od nas mnogo više ulaganja, mnogo više truda i pokazivanja. Možda se tu ti pokažeš njoj kao drugačiji muškarac i voleo bi, jer ovakva žena to zaslužuje. Ona, treba da znaš šta imaš pored sebe i da je guraš, a ne da budeš ono u njenoj senci. Znaš, jer postoji jedna reč ili floskula koja kaže uz jakog muškarca ide jaka žena, a ne ide uz jaku ženu jak muškarac. To moraš samo da malo pređeš crtu i ja volim uvek i kad se trkam, bare, znaš, nekako ispadne ukus žena koju nečemu bolje od tebe, e to su ta kao prava ženska, ma kako da bude kad smo mi jači pol? Moraš da se tu dokažeš i moraš malo da cim. Nemam ništa, kad dam tako neki grub izjavu o tebi, više onako, sa nekog alfa aspekta kad ja pucam po drugima, ja bi nekako napravio svet i muškarce da budu svi kao mi. Da budu muškarci, muškarci, a žena, žena. Kurva, domaćica, majka, sve onako da budu u fulu, a mi da budemo ratnici, sposobni, švaleri, jebači, razumeš li me, tako u krug da bude, da smo svuda ispunjeni. Ali ne mogu ja da gledam svet po sebi, neko je više, neko je niži, neko baca ovako, neko onako, neko vozi ovo, neko ono, ti voliš čaj, ja volim kafu, ali ti kažem onako sa nekog mog gledišta. Morao bi da daš malo gaz što se nje tiče, ako hoćeš da baš to opstane na onaj pravi način, na onaj koji možda i želiš. E, tako.